molim. Zdravo ljudi! Zdravo mama! Zdravo! Gledamo našu emisiju na Hajpu. Ovo je prva premijera. Tu je Matija. Matija nam je radio frizuru. E, jesmo lepe. Evo i meni, a što imam pletenice. Da, da. Krećemo sad na Hajp, snimamo treću epizodu. Jer mama i ja putujemo i onda moramo sad to da snimimo. Ide gas. E, ljudi, evo nas u studiju. Ja sam spremna, ne mogu da vam pokažem. Uglavnom, imam komplet. I odavde mi je dobro svetlo. Odlično. I ljudi, evo gotova je emisija. Ne znam da li je Teja nešto snimala, ali kapiram da nije, pošto je kamera nova i nije znala da je upali. Emisija je bila top. Imali smo materijala, znači mogli smo da pričamo sa tim. Vidimo se. Je li bilo dobro? Je li bilo dobro? Jeste. Odlično, super. Hvala. Evo, iz prve ruke, odlično je bila. Uglavnom, mi smo zadovoljne. Pričali smo o toksičnim vezama i ja i Tamara nismo mogli da učutimo, bukvalno. Tako da... Biće nastavak, verovatno. Biće nastavak. Evo je Tamara, čekajte da uhvatim Tamaru. Izvini. Hello! Vidim! Hvala što si bila. Hvala tebi što si me pozvala. Ovo je za moj YouTube kanal, jaš. Nadam se da nisam bila previše otvorena, da neće postati me satru u novinu. Ne, snimat ćemo za moj YouTube kanal još otvorenije. Opa! Idemo! Može, može. I ljudi, evo, ja sam bila na noktima, uradila sam nove nokte za Egipat, udarit ću auto bukvalno, plave, i radila sam i na rukama i na nogama, pa sam došla kući, Teja me čekala kući, onda smo jele i sada kasnimo kod Ruže, idemo u Impresivno sa Ružom Rupić, tako da idemo u studio, tamo smo za neke 4 minuta, i to je to, uglavnom, posle toga idemo da se vidimo sa društvom nekim, ja kad se zbunim, ja kad ne želim da iznosim svoj privatni život javno. A ne možeš da pobegneš. A ne možeš da pobegneš od toga. Smetaš mi, Vanja, kako sad ovo da pokažem? Dajme, evo ja ću da pokažem. Sam se s tvojom kamerom. Vidite. Koliko je dobro! Ovo će ljudi gledati sledećih 10 dana, svaki dan ove dve glave. Da, sledećih 10 dana. Sledećih 10 dana ćete gledati ove dve glave svaki dan zajedno. Pošto su u istoj sobi. U sobi smo zajedno. Tako da, nećete nas... Doručak, ručak večera. Doručak, ručak večera. Ruža se budi, ja sam tu. Ruža leže, ja sam tu. Ne možeš da pobegneš, jednostavno ne možeš da pobegneš od mene. Ja već 6 godina ne mogu da pobegnem od tebe, ne znam kako bih ti rekla. Ali svi kad žele, ali niko ne želi da pobegne od mene. Tako je. To je problem. Do duše, imala si stvarno periode kad si bila jako naporna, moram da ti priznam. Tad sam uspela da pobegnem. Nisi ti bila tu. Nisi ti bila tu. Kako je pogledala te? Ali, život me je naneo putem tim da mi nema baš bežda. Da ti više nisam naporna, bolja rečena. Ne, nisi više naporna. Ne, stvarno, Vanja se u ovih godinu dana jako promenila, konačno je sazrela i... Ujo! Koliko toliko? Koliko toliko? Ali, promenila se na bolje, moram da ti... Ništa, uglavnom, stigli smo, ovdje snimamo, samo da vam pokažem. Inače... Ko prati Impresivno zna da ovo nije studija u kojem inače mi snimamo Impresivno, ali s obzirom da moja najbolja drugarica u Rimu, ja da ja ne mogu da prenosim svoju opravu sama. Ivana, vrati se. Tako je. Morali smo danas da improvizujemo, tako da imat ćete green screen emisiju. Super, nema veze. Divno. Predivno, divno plus predivno. Idemo radimo. Idemo da radimo, čao. Ali, posebni gost, posebni ustavi. Imat će čak i roze pozove. Uzela sam tvoj telefon, ja pa... Imaći čak i roze pozadine, tako da ne znam što više. Ok, pošto sam snimala jako malo vloga, ja sam rešila da vam sada u ovaj vlog, poslednji kao pred put, finalni, jel te, gde se pakujem, ja i moje cveće, pokažem šta sam sve dobila za rođendan i da vam pokažem haul i još neke stvari koje sam dobila sad pre puta. Prve tri stvari su od Vileni brenda, to je sa Instagrama. Dobila sam ovu majicu belu, običnu, koja je premekana. Znači, ovaj materijal još nisam videla. Inače, oni su krenuli na Instagramu da se bave prodajem odeće za decu. Međutim, onda su to samo stavili u odrasle veličine i imaju sve ovo isto što imaju za nas, imaju i za decu. Zatim, biciklističke roze.
koje su jako lepog materijala. I uz to ide ovaj predivan, predivan duks, na kome isto ovako ima, bukvalno, ne znam da li možete vidjeti, ali, jako je dobar kvalitet, jako je lijepa boja i jedva čekam ovo da slikam. Idemo na kupaće kostime za put. Inače, kupaće kostimi kao i prošle godine, kao ja mislim svake buduće, Sisters Swimwear na Instagramu. Bukvalno imaju kupaće po želji, imaju kupaće najbolje kvaliteta, po vašim merama je svaki, znači ja stvarno nisam probala bolji. Dakle, imamo ovaj gornji deo, ovo je kao bež i pozadi je ovako, i donji deo koji je ovako kao dubok, predivni su, ne, ja ih stvarno obožavam, majke mi. Zatim imamo donji deo koji je ovako, i gornji običan roze, i ovdje pozadi se preklapa. Zatim, jedva čekam da ih probam, da im koji će od ovih najbolje da mi stoji. Jo, kako su slatke ove jagodice, znači ja ne mogu. Gledajte ovo, molim vas, bukvalno najslađe nešto. Pogledajte kako je slatko, znači imam jagodice. Ovo sam imala kad sam bila mala. Jo, znači preslatko. I ovo je gornji deo, ali ja nisam sigurna kako ide gornji deo. Jaka mi nije jasno. Nije mi jasno. E, da, možda ide ovako. Ovo ide iza, pa se ovo veže iza leđa. Tako je. To su mi 4 kupaća za ovo more. Zatim, sljedeća stvar jeste Butik Afrika na Instagramu. Ovaj butik sam ja pronašla šaltujući moj privatan Instagram i poručila sam onaj moj plavi komplet preko njega i Texas haljenicu. Za te stvari ste me apsolutno svi pitali i ja sam svima vama i rekla gde sam kupila, iako sam ja to samo kupila, nisam reklamirala. I oni su bili oduševljeni jer se milion vas javilo i svi ste naručili komplet. I oni su meni sada poslali mnogo stvari. Tako da obavezno pogledajte šta imaju, stvari su im najkvalitetnije od svih stranica i jedino njima verujem. Dakle, imamo prvu stvar, ovaj body, gde piše baby girl, jako je mekan, ali znate mi koliko je on mekan, ja ne mogu, bukvalno predivanje, i kao ima dubok struk. Zatim, pritom oni meni nisu pitali šta mi pošalja, poslali su mi sve kao da sam birala. Ove popularne pantalone, što su pola bež, pola bele, iz Berške, ali nisu iz Berške, nego iz Butik Afrika. Zatim, ova trenerka, ja imam isto ovakvu crnu, samo što je sa neke druge stranice i mnogo je lošiji kvalitet, ova je 10 puta bolja. Zatim, imamo ovu preslatku majčicu. Zatim, šta je ovo? Ovo je body. Da. Ovo je onaj klasika body iz Zareka. Inače, stvari su kao iz prodavnica, samo što su mnogo jeftinije. Znači, baš su cijene povoljne. Zatim imamo ovaj komplet koji mi je ispao. Dakle, imamo ovu kao top majicu i suknjicu isto. Ne možete da vidite, uglavnom vidjet ćete na Instagramu. Zatim, šta je ovo? Aha, ovo je kao shorts, baby roze, i ova baby roze majica sa kao polu rolkicom. Zatim, ovo je preslatko, znači u ovome ću vjerojatno tamo spavati. Pogledajte koliko je preslatko. Panda, i ovo sam htjela da poručim. Oni su me preduhitrili za sve. I panda, pidžama. Znači, predivno. Ja nisam nikad, stvarno nikad nisam videla kvalitetniju Instagram stranicu sa boljim cijenama. Evo, ja vam majke mi kažem, ja sad nije ni plaćena reklama, ništa. Ja sam samo dobila ove stvari od njih, ali nisu mi platili da vam ovako pričam. Zatim, ova preslatka haljinica, koju ću ja možda vjerojatno vezati kajšem, da bi bila kao malo strukirana, ali jako je onako lepršava i kvalitetna. Baš. I posljednja haljina jeste, što je dobra, jebate. Jel moguće da ovako izgleda haljina?
ja vam o ovome pričam, ja ovo ništa nisam videla, evo majke mi nisam ništa videla od ovih stvari. Znači, haljina izgleda ovako, ali pogledajte da pozadi ima ono, kao za guzu, kako da vam objasnim, i ima postavu, predivna je. Ja da čekam da se slikam i da probam sve ove stvari. E sad idem na poklone, samo da ih nađem. Prvi poklon jeste kamera kojom trenutno snimam. Tačnije, dobila sam stativ, kameru i mikrofon, sve zajedno. Evo vidite kako izgleda kamera. U pitanju je Canon EOS M50 Mark II. Odlična je kamera, eto vi recite da li je kvalitet dobar, pošto nisam baš ceo prošli vlog snimala sa tom kamerom, ali ovaj jesam. Zatim, sledeća stvar jeste ova kasica prasica na kojoj piše na engleskom kao budućem milioneru. Ogromna kasica prasica, ovo je od Mije i moram da vam pokažem pa da vam pročitam čestitku. I ovo je od Mije, četkica za puder ili bronzer, nisam sigurna. I ovo je od Mije. Sad, Mije je poznata po tome da uvijek kupi originalan poklon i Mije ima i poruku. Prvi poklon, to je kasica prasica, za godine koje slede da se skupi za Maldive i Sejšele i da dođem na kafu u VV kancelariju Zvezdo. Drugi poklon je onaj sat, da mi nekad dođeš na vrijeme na šminkanje, istina, ja sam je čak i na rođenja kasnila. I treći poklon, da je pereš bar jednom godišnje, to me je zezo zato što... Sljedeći poklon koji sam dobila jeste od Teodore i to je ova Love Guess narukvica i predivna je, znači mnogo mi se dopada. Zatim sam dobila ovaj Bershka body sa visokim strukom i obožavam ovakav body da nosim. Zatim imamo tu maskice za lice, ja dočekam da ih probam, nisam ih probala. Onda srebrni nakit BG, ova preslatka ogrlica. Volim ovako jednostavne ogrlice kada nosim neku haljinicu ili nešto da stavim. Jao! Zatim ovaj neki gel za tuširanje koji ću tamo da ponesem sad na more pošto nisam kupila. Zatim imamo Afrodita tonik i čistilica, tačnije pena. Zatim sljedeća stvar je su ove Replay patike, predivne su i ja obožavam bijele patike i jednostavno idu sve i zato bijele patike su najjače patike, zar ne? Zatim, samo sekund, zatim ova bijela Texas jakna, znači crop top Texas jakna bijela, crni top koji mi je trenutno na pranju i ova plava trenerka. I ja, znači, ovo je bukvalno, ovo je kupila Biljana i Anastasija koje me poznaju i to je jednostavno to, to sam ja, znači, one su meni kupile cijelu kombinaciju, ja sam se tako obukla sutradan, bukvalno. Tako da ljudi, uglavnom, to je to, ja mislim, što se tiče poklona za rođendan, nemam pojma da li sam još nešto dobila jer sam ja to već raštrkala sve i tačno sam znala da ne treba ovako, nego da treba sam trebala snimam odmah, ajde. E sad ide haul, šta sam to zapravo danas kupila. Ovo je sve bilo što sam dobijala danas. Dakle, ovo mi je danas stiglo preko jedne Instagram stranice, nisam sigurno tačno kako se zovu. Dakle, kao lančić sa leptirićima i još jedan koji ide u kompletu na kojem piše Baby Girl. Jako je lijep. I naručila sam ogrlicu i nanogicu. Dakle, srebrne sa leptirićima. Srebrne sa leptirićima i ogrlica i nanogica. Za more ja obožavam da nosim nanogicu, tako da zato sam i naručila. To je što se tiče toga. Zatim, marmelada za sunčanje. Brijač, ok. Čarape. Maramice. Balzam za kosu. Olovke za usta. Highlighter. Prskalica za kosu. Šampon za kosu. E, u Bershci sam kupila ova dva topa. Dakle, prvi je ovaj. I on je bio 749 dinara. A drugi je ovaj. On je onako totalno napred, a pozadi bez leđa. I on je bio 1290. Niti manje materijala, niti veća cena.
Zatim, kupila sam u Stradivariusu ovaj šorc. On je bio 2490. On je kao high waisted. Ja sam uzela veličinu 36. Ušla sam i u 36 i u 38, a pritom da mi 38 nije bilo previše veliko. Tako da ja ne znam, ja sam zbunjena bukvalno. I uzela sam isti taj model, samo crni, jer su mi mnogo dobro stajali. I onda kad nađem šorc, to je to, uzmem u svim bojama. To je to, znači, bukvalno kolaps u glavi. A sad sam žela da vam ispričam na brzinu šta se to danas sve desilo, šta sam danas sve radila i da zatvorim ovaj vlog, da mogu da ga editujem i da ga izbacim uskoro. Prvo, recite mi da li vam se sviđaju moji videi sada, da li želite nešto da promenim. Ja sam stvarno počela da se trudim, mislim, kao da budem aktivnija i da vam prenosim što više stvari i ne znam, što više da snimam itd. Nebitno. Da pređemo na stvar. Danas smo ustali ujutru i otišli smo po vizu. Inače, vizi za Egipat treba da se, vizi za Egipat treba da se radi, da se čeka dve nedelje. Mi smo neku vezu našli i sredili vizu da nam stigne danas. Ljudi će me zadaviti. Mi smo sredili vizu da nam stigne danas. Da, okej. Okay. I onda smo posle toga, Ruža je otišla da se testira na neko mesto gdje ona zakazala, a Sara i ja smo otišle u Batut. I slušajte vi sad ovo. Sara meni slika njenu uplatnicu i kaže, evo ti po ovome uplaćuješ samo ono, evo ti. To su podaci za uplatu. I odam lepo na umenjačnicu i prepišem sve podatke, samo moje ime i prezime i adresu. Uplatim ja pare, dođemo mi u, da se testiramo. On me testira dok ovaj drugi piše podatke i čita mi sad IMBG i kao, jel taj? Ja njega ovako gledam bledo i ja kažem, šta bre taj? I on kaže, pa jel ovaj IMBG? Ja kažem, ma nekakav taj IMBG, to nije ni moj IMBG, odakle tebi to? On kaže, pa ti si napisala na uplatnici. I ja ovako za glavu rekao, jao, ja sam prepisala to od Sare. Koliko su se oni smijeli, znači, koliko, svi su se danas ljudi smijeli, kome god sam ispričala, znači, prepisala sam matični broj Sarin, jer sam mislila da je neki račun, jer nisam čitala uopšte da je matični broj. Znači, super. Tako da, to je bilo to. Posle toga sam otišla do Hype-a, montirala sam drugu emisiju, drugu epizodu i hvala vam puno što vam se prva toliko dopala i mnogo mi je drago zbog toga i meni će treća biti možda najbolja do sad, jedva čekam da izađe treća. Snimili smo malo to unapred zato što putujemo ja i mama i slično. Tako da, ja vas sada napuštam. Da, posle toga sam inače bila da pokupim te vize, da pokupim nešto drugo, da odem po ovo, da odem po ono, sve sam danas bila, znači ne znam gde me više nije bilo. Sad idem da se istuširam i da se vidim sa dečkom. Kako da sakrijem, ja sad vama da ja idem da se vidim s dečkom. Ja idem da se vidim s dečkom i ako imam nešto protiv, javite. Šalim se. Ne, stvarno idem da se vidim s dečkom, da se pozdravimo. I posle toga se vraćam kući da se pakujem i verovatno ću se pakovati do 3-4 ujutru znajući mene. Sutra u 12 krećemo, tako da to je to, ćao.